Za šta su sve dobre ljuske od crnog luka i zašto ih ne treba bacati? Zdravo svima! Danas pravimo dva fantastična prirodna leka, a to su čaj od ljuske crnog luka i lekoviti sok. Treba će vam samo 3 glavice luka za njihovu izradu. Čaj od ljuski se odlično pokazao za lečenje kašlja, prehlada, sezonskih infekcija. On podiže imunitet, sprečava nastanak krvnih ugrušaka i leči proširene vene. Sok od luka je pravi prirodni lek za dijabetes i on će vam regulisati nivo šećera u krvi. Ostanite sa nama do kraja videa i pogledajte kako se pripremaju ovi zdravi recepti od crnog luka. Pa da krenemo. Pa hajde da vidimo kako se sve može koristiti ljuska crnog luka kao lek. Ona ima antiinflamatorna i antioksidativna svojstva. Ublažava simptome prehlade, gripa i kašlja. Upotrebljava se za prirodno lečenje bronhitisa. Snižava nivo lošeg holesterola. Čisti krvne sudove i drži pritisak pod kontrolom. Ublažava probleme sa kožom. Deluje pozitivno na proširene vene. Poznato je i da čaj od ljuske crnog luka za mršavljenje postiže dobre rezultate. Lista zdravstvenih dobrobiti je poduža. Zato nikako nemojte bacati ljuske od crnog luka, jer mogu biti jako korisne po vaše zdravlje. Prelazimo odmah na recepte. Kao što smo već rekli, bit će vam potrebne samo 3 glavice crnog luka za oba ova recepta. Prvo što ćemo uraditi jeste da ih izmerimo na vagi. Sva 3 luka imaju preko 300 grama. To je idealno za naše recepte. Sada ćemo da pripremimo čaj od ljuske crnog luka. Odsecite prvo krajeve, a zatim prepolovite luk. Tako se puno lakše skida njegova ljuska. Najnovije studije pokazuju da ljuska crnog luka obiluje antioksidansima, dijetalnim vlaknima i flavonidima, koji između ostalog pomažu bolje zdravlje kože. U ljusci nalazimo i velike količine vitamina C, koji nam je jako značajan za jačanje imuniteta i podizanje odbrambenih sposobnosti organizma. Pored toga ima antibakterijska, antigljivična i antikancerogena svojstva. U ljusci nalazimo velike količine kvercetina, veoma moćnog pigmenta. Sve su to dovoljno dobri razlozi da ne bacate ljuske od crnog luka, već pripremate ovaj lekoviti čaj. Ogulili smo sva 3 luka od ljuske, opraćemo ih i odmeriti 6 decilitara vode. Mi smo za ovaj recept koristili običnu vodu sa česme. Nju sada trebate prokuvati. Pripremite jednu veću staklenu teglu sa poklopcem i u nju prebacite sve te oprane ljuske od luka. Kada to uradite, prelijte ljuske sa provrelom vodom i to do vrha tegle. Zatvorite poklopcem, dobro pričvrstite, a onda teglu umotajte u peškir. Ostavite da to tako odstoji najmanje pola sata. Ali mi nećemo gubiti vreme. Dok čekamo da taj čaj od ljuski odstoji, pripremit ćemo recept za sok od luka, koji se jako dobro pokazao za čitav niz zdravstvenih stanja, a najbolje rezultate postiže u lečenju dijabetesa. 3 glavice crnog luka koje smo ranije ogulili od ljuski, sada ćemo iseći na sitne kolutove. Da je crni luk kao lek efikasan, sve više potvrđuje i zvanična medicina. I to najviše zahvaljujući kvercetinu.
Istraživanja pokazuju da se on puno efikasnije apsorbuje iz crnog luka nego iz nekih drugih zdravih namirnica. Ako ga redovno jedete, smanjujete šanse za bilo kakve upale u telu. On će ublažiti svaki kašalj, a može da smanji i učestalost astmatičnih napada. U njegovom sastavu nalazi se još nekoliko važnih jedinjenja koja gase upalu. Crni luk sprečava zakrčenje krvnih sudova, smanjuje povišen krvni pritisak i čisti telo od toksina. Protiv koronarnih bolesti srca, začepljenih arterija i jakog zgrušavanja krvi preporučuje se da svaki dan pojedete po glavicu crnog luka. Ovako isečen crni luk izručit će mu jednu veću činiju. Za sok od crnog luka treba će pola litre vode. To ćemo odmah da izmerimo. Sada ćemo kolutove luka prebaciti u šerpu. I to ćemo preliti sa pola litra vode. Stavit ćemo šerpu na šporet i kuvat ćemo poklopljeno na laganoj vatri. Kada luk provri, smanjite temperaturu i ostavite da se to tako krčka 10 minuta. S vremena na vreme otklopite i promešajte luk. Nakon 10 minuta kuvanja skinite sa vatre i otklopite da se luk ohladi. Sada ćemo pripremiti jednu manju staklenu teglu sa poklopcem i lagano ćemo procediti ovaj sok od luka. Zatvorite teglu poklopcem. Ovu punu teglicu trebate popiti za ceo jedan dan. Raspodelite sok od luka u 3 doze i pijte pola sata pre glavnih obroka. Terapija traje 10 dana i možete je ponoviti nakon 6 meseci. Ovo je jako dobar napitak za dijabetičare. Luk koji je ostao u šerpi ne morate bacati, već ga iskoristite za neko drugo jelo. Ostalo je još da dovršimo i recept za čaj od ljuski crnog luka. Sklonite peškir, otklopite teglu i sve to dobro procedite. Dobit ćete ovaj crvenkasti, brown napitak koji se uopšte ne osjeća na luk, tako da to ne mora da vas brine. Tu novu teglu dobro zatvorite, ostavite da se ohladi i čuvajte u frižideru. Čaj od luka se pije 7 dana, pa se pravi 7 dana pauze. Ceo ciklus ponovite 3 puta. Toliko i traje terapija. Napitak koristite ujutru na prazan želudac. Pola sata pre jela. Popijte po jednu punu šolju. Uz čaj i sok od crnog luka bit ćete zdravi kao dren. Ako imate probleme sa šećerom i povišenim masnoćama u krvi, predlažemo vam da pogledate i naš naredni recept. Klikom na ovu sliku pokrenut ćete video. To vam je pravi prirodni lek od samo 2 sastojka. Živi bili i svako dobro!